Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite poslednje ovogodišnje julsko izdanje Hronike Pirotskog okruga Na dlanu. Virus korona i dalje cirkuliše intenzivno u populaciji, zbog toga je neophodno poštovanje svih mera prevencije. To apeluju i Zavoda za javno zdravlje Pirot. Još 7 osoba u okrugu zaraženo je ovim virusom. To su poslednje informacije iz Zavoda u Srbiji. Još više od 300 osoba pozitivno je na COVID-19. Osim poslednjih podataka o broju zaraženih u Hronici okruga, govorimo i o drugim aktuelnim temama. Berba voća i povrća je nešto što ne može da čeka, ali je i to prilagođeno uslovima tokom epidemije virusa korona. Manje je vozila na svim međunarodnim saobraćajnicama, manje je i putnika na Niškom aerodromu i o tome govorimo u Hronici koja traje sve do 19 sati. Ovo su vesti dana. Epidemiološka situacija u Pirotu i dalje nepovoljna, u Beloj Palanci proglašena vanredna situacija. Vodovod širi mrežu u pirotskim selima, u planu i nastavak uređenja puteva ka selima. Zaposleni po meri vašeg biznisa, javni poziv za poslodavce. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Još 7 osoba iz okruga, dakle, zaraženo je virusom korona, 5 osoba iz Pirota i 2 osobe iz Bele Palanke. To su rezultati analize 61 uzorka, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Čekaju se rezultati za 3 uzorka. Danas su uzorkovane i poslata na analizu još 33 brisa u okrugu. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot su 4 obolele osobe pod sumnjom na COVID infekciju, 2 su se oporavile i otpuštene su sa lečenja. Još 2 osobe iz okruga upućene su na lečenje u klinički centar Niš, navodi se u saopštenju. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nepovoljna, ali stabilna i pod kontrolom. Smanjuje se broj pregleda u COVID ambulantama u Pirotu i Beloj Palanci. Neophodno je i dalje poštovanje svih mera prevencije od strane svakog pojedinca, apeluju iz Zavoda. Od početka epidemije virus korona je u okrugu do sada potvrđen kod 336 osoba, 224 u Pirotu, 77 u Beloj Palanci, 31 u Babušnici i 4 slučaja u Dimitrovgradu. Od posledice infekcije od početka epidemije u okrugu su preminule 22 osobe. Do sada je u okrugu uzorkovano 3020 briseva. U Beloj Palanci je proglašena vanredna situacija zbog značajnog povećanja broja pozitivnih na COVID-19. Štab za vanredne situacije Bele Palanke doneo je ovu odluku kako bi se ublažila epidemija koronavirusa, kojom je Bela Palanka prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje najpogođenija. Mere koje su donete pre svega su ograničenje rada svih ugostiteljskih objekata koji će raditi do 23 sata. U parkovima i na drugim javnim površinama nije dozvoljeno okupljanje više od 5 osoba na jednom mestu. Uz korišćenje zaštitnih sredstava obavezna je i fizička distanca od 1,5 metra. U poslednja 24 sata u Srbiji je virus korona potvrđen kod još 339 od 9436 testiranih građana. Od posledice infekcije preminulo je 8 osoba. Hospitalizovano je 4305 građana. Na respiratorima su 162 pacijenta. Od početka epidemije od posledica virusa u Srbiji su preminule 573 osobe. Do sada je virus u Srbiji potvrđen kod 25552, od testirane 668984 osobe.
Selo Staničenje uskoro će biti u sistemu pirotskog vodovoda. U javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija kažu da se trude da meštani pirotskih sela imaju približno isti tretman kao i meštani u gradu. Zamena vodovodne mreže u selu Krupac i uređenje kanalizacione mreže u selu Izvor su dva najvažnija projekta koje u ovom trenutku realizuje javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Nisu zaboravljena ni ostala sela. Kada su sela u pitanju, hteo bih da pomenem još jedno selo, veliko selo blizu grada koje očekuje značajnu rekonstrukciju vodovodne mreže, a to je selo Gnjilan. Znači imamo već ulica, sokaka gde su veoma česti kvarovi, mi ćemo morati naravno da se pozabavimo i time. Opet imamo selo Staničenje koje je kandidat za preuzimanje, odnosno već smo na neki način dogovorili preuzimanje tog sela. Naše ekipe su na terenu već mjesec dana, znači ja se nadam da možda tokom leta potpišemo i taj ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji ili o preuzimanju. Znači to će biti 22. selo, još jedno selo koje će biti pod kontrolom kada je u pitanju kvalitet vode. Selo Jalbotina ima nešto manje stanovnika, ali iz ovog javnog preduzeća žele da pomognu i meštanima tog sela. Mi smo potpisali ugovor s Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda. Aktivnosti na terenu su se do sad odvijale, kažem, prema nekoj dinamici koja je svakako bila moguća. Potrebno je, nadam se, narednih dana odrediti preciznu lokaciju gde će se bušiti bunar. Tako da se nadam da ćemo i to selo na nekom nazornom vremenskom roku rešiti. Svi ovi projekti najbolji su dokaz da se u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija trude da i meštani pirotskih sela imaju isti tretman kao i meštani Pirota. Na teritoriji Pirota u toku je sanacija nekoliko regionalnih putnih pravaca. Ovo finansira javno preduzeće Koridori Srbije, a održavanje i sanaciju lokalnih puteva, to je u nadležnosti Gradske uprave Pirot. U planu je nastavak uređenja puteva ka selima. U toku je izrada projekta za sanaciju puta ka Toplom dolu gde je bilo problema sa klizištem, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. Tu se radi projekat, mislim da je pri kraju, završen projekat, sam projekat košta 25 miliona, ne mislim koliko je gradnja košta, to je posebno, ali to isto bez države nećemo moći da uradimo, to mnogo, mnogo košta, ali imamo, mi smo, ja sam malo pre rekao da smo došli, bili smo pre jedno 18 godine, stvarno su zatekli jednu katastrofu što se tiče putih pravaca, sada nam je ostalo jedno 25 km, prilike koje nismo završili, mi smo obećani da ćemo završiti do svako selo, do svaku kuću da bude asfalta, idemo prema tom cilju i mislim da ne vidim razloga, to ne bi uradili. U tih 25 km puteva kojima je potrebna i očekuje ih sanacija su putni pravci ka desetak sela. Prema Pokreveniku imamo tu oko 4 km, dobro treba se sanirati, to ćemo raditi vjerojatno ove godine. Onda imamo Zaskovci, onda imamo 3 km, 3 Rudinje, Ragodeš kilometar i 200, Šugdin kilometar i 200, ovamo onda krećemo, ovamo je sve završeno, onda prema Sinjoj glavi, to je najveća destinacija i najskuplja je. Tu je oko 11 km u pitanju, preko 100 miliona je 120-130 miliona vrednost, moram da priznati da poznam veša suma. Imamo Cerevde, Berovica, taj deo tu gore, to su po par kilometara i od Prisjan do Kamiki. Imamo i Vlasi tamo kilometar i 200 i to je ono što od ukupni broj puta 360 km moram da priznati da je to malo, ali za te ljude je to potreba i mi ćemo sve uraditi da to završimo. Koridori Srbije finansiraju sanaciju regionalnih putnih pravaca na teritoriji Pirota, od Sopotske petlje do Knjaževačke ulice, od Sukova do Komija, od Malog mosta do Kitke, od Sadikovog bunara do sela Blato. Od 16. jula do pre nekoliko dana nismo mogli u susednu Bugarsku, od pre nekoliko dana možemo u ovu zemlju, ali uz negativan PCR test koji nije stariji od 72 sata, to su neke od mera ove države u borbi protiv virusa korona. Ovo je trenutna slika na graničnom prelazu Gradina i kao što vidite nema gužve za razliku od ovog doba godine, minulih godina, tako da pandemija virusa korona demantovala je sve nas koji smo govorili da leto ne može da prođe bez velikih gužvi u saobraćaju. Smanjen je i broj putnika na Niškom aerodromu Konstantin Veliki. U junu i julu taj broj opao je za oko 70% u odnosu na isti period prošle godine. Situacija je takva na globalnom nivou, kaže direktor Niškog aerodroma Dušan Knežević i napominje da je to zbog epidemije virusa korona. Trenutno se sa Niškog aerodroma može do 7 evropskih destinacija.
Tokom avgusta očekuje se ponovno uvođenje još tri aviolinije. Prva od njih biće do Berlina, to već od 2. avgusta, dakle od nedelje, a očekuju se i letovi do Salzburga i Beča. Sa aerodroma u Nišu trenutno je moguće putovati do 7 evropskih destinacija. 5 se nalaze u Nemačkoj i po jedna u Švajcarskoj i Švedskoj. Ali situacija polako kreće na bolje, pa se već od nedelje očekuje ponovno uspostavljanje leta do Berlina. Očekuje se da od 1. avgusta Austrija takođe ukine zabranu letenja iz Srbije za Austriju i to bi značilo da takođe od 2. avgusta se ponovo uspostavlja linija za Salzburg i očekujemo liniju za Beč od 9. avgusta. Situacija ide na bolje, odnosno sve više letova koji se lagano uvode, odnosno vraćaju u stanje od pre ove krize, ali svakako to je još uvek daleko od onog obima saobraćaja koje je to bio januara i februara ove godine. Avio saobraćaj je grana koja je najpogođenija pandemijom koronavirusa, pa je broj putnika značajno opao ne samo u Srbiji, već i u čitavom svetu. Broj putnika na aerodromu Konstantin Veliki u junu i julu manji je za oko 70% u odnosu na isti period prošle godine. Što se tiče ukupnog pada, u prvih 6 meseci on nije tako veliki, odnosno na nekih 36% je iz razloga zato što su nam januar i februar ove godine bili značajno jači nego u 2019. godini, ali nažalost, obzirom da je marta već bilo dosta manje, a da aprila nije bilo ni jednog putnika. Knežević kaže da je državljanima Evropske unije dozvoljen ulazak u zemlju Unije, a ima i putnika koji imaju njihovo državljanstvo. Kada je reč o Srbima, situacija je malo drugačija i uslovi za ulazak se razlikuju od zemlje do zemlje. Moj savjet je svim putnicima da se pre svog putovanja informišu na sajtovima aviokompanije sa kojom lete. Tu ima tačno navedeno šta za koju zemlju je potrebno da bi ta zemlja prihvatila te putnike. Ono što je načelno važi za sve zemlje je to da i naši građani koji imaju boravišnu ili vizu, da kažem stalnu vizu tamo, mogu da putuju. Svi koji putuju moraju da poštuju određene mere zaštite. U terminalnoj zgradi obavezno je nošenje maske, držanje fizičke distance od 1,5 metra i dezinfekcija ruku. Također, prilikom ulaska i izlaska sa aerodroma obavezno je merenje telesne temperature, a nije dozvoljena ni pratnja, već ulazi samo putnik. Sa aerodroma u Nišu od kompanije trenutno lete avioni niskotarifne kompanije Wizz Air i to do 4 destinacije, dok Air Srbija leti do 3. Letom do Berlina priključit će im se i niskotarifna kompanija Ryanair. Na sednici Vlade Srbije usvojen je pravni okvir za realizaciju novog paketa ekonomskih mera za pomoć privredi. Prvih 155 evra za zaposlene biće isplaćeno 10. avgusta, a druga uplata će biti u septembru, rekao je ministar financija Siniša Mali. Za jedan mesec odloženi su porezi i doprinosi na zarade. Svi privrednici koji su već koristili mere automatski su prijavljeni za nove, a novoosnovani privredni subjekti treba da se prijave do 15. septembra tako što će u poreskoj prijavi kao datum dospeća poreza i doprinosa na zarade staviti 5. januar 2021. godine, naveo je Mali. Suzbijanje sive ekonomije, napredniji poreski sistem, uvođenje novih digitalnih alata za javnu upravu i kompanije poput e-dostave, e-plaćanja, e-poslovanja, ali i za zdravstvenu struku kroz sistem e-zdravstva, to su reformski ciljevi koje će NALED i njegovi članovi nominovati novoj vladi Srbije kao prioritete u narednih godinu dana. Prioriteti su odabrani glasovima članova na 14. godišnjoj Skupštini Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, koja je održana online poslednja 4 dana pod sloganom Zajedno činimo razliku, saopšteno je iz NALED-a. U sklopu projekta Znanjem do posla objavljen je novi javni poziv za poslodavce pod nazivom Zaposleni po meri vašeg biznisa. O tome je sa Mirom Zlatkov iz Job Info centra razgovarao kolega Zoran Panić. Nalazi
dolazimo ispred Job Info centra, sa nama je Mirat Zlatkov, dakle govorimo o nastavku projekta Znanjem do posla, reč je o projektu Zaposleni po meri vašeg biznisa, reč je o obuci na radnom mestu, mi smo tome naravno nekoliko puta izveštavali, raspisan je novi javni poziv, pa Miru odmah pitamo do kada ovaj poziv traje. Miru, najpre dobro jutro. Dobro jutro i vama. Pa evo ovako, kao što ste rekli, ovaj poziv je u stvari treći po redu javni poziv za organizovanje obuka na radnom mestu u okviru ovog projekta Znanjem do posla. I projekat Znanjem do posla u stvari kroz ovaj poziv želi da pruži podršku svim onim kompanijama koje se suočavaju s ovim problemom nedostatka kompetentne radne snage i zajednički organizuju ove obuke na radnom mestu za sve mlade tražioce zaposlenja. Ovo je u stvari poziv i za poslodavce i za zaposlene, za nezaposlene, tako? Tako je, kako je ovo poziv za poslodavce, jeste i prilika za mlade ljude da stiču i razvijaju one veštine koje privatni sektor traži i tako brže dođu do posla. Na ovaj poziv mogu da se prijave, znači, svi poslodavci koji imaju potrebu za kvalifikovanom radnom snagom i koji mogu da obezbede, eto, te minimalne i dobre uslove za organizovanje obuka i za rad samih ovih mladih ljudi. Osnovni uslov za prijavu jeste da kompanije posluju duže od 2 godine i da imaju minimum 3 zaposlena sa punim radnim vremenom. Ono što poslodavci uključivanjem u ovaj program obuke dobijaju jesu pre svega besplatna i stručna podrška u odabiru i predselekciji ovih mogućih polaznika obuke. Dobijaju takođe besplatnu obuku mentora u kompanijama koje će sa ovim mladim ljudima raditi. Dobijaju podršku oko organizovanja samog procesa obuke, što znači da se pokrivaju i deo tih troškova. Tu su pre svega neki materijali koji se koriste prilikom obuke, zaštitna oprema, radna uniforma, ali i naknade za polaznike koji pohađaju ovu obuku, jer i sami polaznici tokom trajanja obuke dobijaju određenu naknadu. Da kažemo da ste vi partneri na ovom projektu već, da kažemo, 4 godine, ovo je način nastavak te, da kažemo, priča, odnosno nastavak projekta, i poslodavci i mladi mogu da se jave ovde upravo u Job Info centar, tako, po sve informacije. Jeste. Sve informacije mladi mogu da dobiju ili dolaskom ovde lično u Job Info centar na adresi Bogojavljanska 3, mogu da se jave na telefon 501 820, mogu da nas kontaktiraju putem mail adrese udruženja osveženje@gmail.com i onda ćemo sa svakim pojedinačno razgovarati o detaljima ovog poziva i dogovarati ono što njima zaista jeste potrebno. Jedan od benefita jeste i razvijanje ovih samih programa obuka koje kompanije dobijaju. Mi smo u prethodnom periodu razvili 29 različitih programa obuka, tako da kompanije mogu da se jave za zanimanja za koje su programi već razvijeni, ali i za bilo koja druga zanimanja koja su njima potrebna, za koja ne postoje ove razvijene obuke, nego ćemo ih tokom realizacije ovog programa razvijati tačno po njihovoj meri i po njihovim zahtevima. Da kažemo da javni poziv traje do marta iduće godine, do utroška sredstava, da je ovo reč o projektu koji finansiraju vlade Švajcarske i Srbije, da je tokom protekle 4 godine bilo dosta obuka za razna zanimanja kao što su CNC operater, zavarivač, grafički radnik. Vi vratno imate podatke o efektima tog prvog ciklusa. Tako je, pa evo prvo da kažem da je sada za ovaj krug obuka izdvojeno 50 miliona dinara za teritoriju cele Srbije, da je poziv otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 31. marta 2021. godine. O pojedinačnim prijavama će se odlučivati na mesečnom nivou. Novina jeste da sem Pirotskog okruga, naša brokerska organizacija u ovom drugoj fazi zadužena je i za deo Nišavskog okruga, koji podrazumeva Niš, Doljevac, Merošinu i Gadžin Han, tako da i iz ovih opština kompanije mogu da se javljaju za uključivanje u ovaj program obuke. To znači da su efekti prvog ciklusa bili dobri? Tako je, efekti su bili zaista jako dobri. Mi imamo blizu 20 kompanija koje su učestvovale u ovom programu obuka, nekih 80 mladih koji je
prošlo kroz ovaj program obuka. Razvijeno je 10 različitih programa obuka, kao što sam već rekla, i 10 obuka na radnom mestu koje su već sprovedene. Efekti koji se tiču zapošljavanja mladih ljudi su zaista dobri, jer je više od 50% mladih našlo posao na ovaj način, tako da je to sve nekako i doprinelo da se ovaj projekat u stvari i nastavi naredne 4 godine i takođe očekujemo da i ovaj poziv urodi plodom. Da. Miro, verovatno je još rano, ali da kažemo, koje na neki način zanimanja očekujete da budu neke obuke za neka zanimanja na radnom mestu? Pa jeste rano zato što to u stvari zavisi od potreba poslodavaca. Mi u ovom trenutku ne možemo baš da kažemo šta je to što potreba. Će biti. Mi smo u prethodnom onom periodu imali zaista različiti spektar nekih zanimanja koje su se javljale, tako da očekujemo i da sad to bude. Imali smo zanimanje iz mašinskog sektora, obrade metala, što očekujemo i da sad bude. Iz sektora nekih usluga, već dobijamo neke pozive od poslodavaca, u pregovorima smo, pa ćemo videti kada budemo dogovorili konkretne i tačne obuke, obavestit ćemo kako poslodavce, tako i mlade da se prijave za određena zanimanja. Ja opet moram da kažem kako je ovo poziv za poslodavce, jeste i poziv za sve one mlade ljudi koji žele na ovaj način da usavršavaju ili stiču neke nove veštine, da se jave ovde kod nas u Job Info Centar, jer uslov za učešće u obuku jeste upravo da se upišu u našu bazu, da prođu razgovor sa našim karijernim savjetnicima i procenu kompetencija kako bi mogli da se uključe i da i pronađemo neki model obuke koji bi njima bio odgovarajući. Da kažemo da smo dugo čekali na ovaj javni poziv na nastavak ovog projekta, pošto je pandemija virusa korona učinila svoje, eto, javni poziv je raspisan. Dakle, da ponovimo, svi koji su zainteresovani i poslodavci i mladi mogu da se jave upravo u Job Info Centar. Tako je, zbog pandemije smo zaista malo odložili poziv koji je trebao da bude raspisan još početkom godine, ali eto, on je umeđu vremenu zbog cela ove situacije malo i modifikovan i napravljen tako da upravo sada bude podrška svim ovim kompanijama da prevaziđu te posledice, ekonomske posledice pre svega izazvane ovom pandemijom. Tako da, eto, još jednom poziv za sve one koji su zainteresovani da se jave kod nas u Job Info Centar i da za svakog od njih kreiramo neki model koji bi njima bio odgovarajući. Hvala lepo. Pratite Hroniku okruga. Sezona je berbe voća i povrća i to je posao koji ne može da čeka, ali je prilagođen uslovima u epidemiji virusa korona, te stručnjaci kažu pri obavljanju ovih poslova neophodne su pojačane higijenske mere. U toku je berba voća i povrća. Stručnjaci upozoravaju da je neophodno povećati higijenu i mere zaštite na zasadima. To podrazumeva obezbeđivanje higijenskih uslova i dobro zdravstveno stanje berača, lepo opranu i dezinfikovanu ambalažu i često pranje ruku ili korišćenje zaštitnih rukavica. Pratiti pažnju na higijenu berača, na zdravstveno stanje berača, svaki onaj berač koji sa zdravljem nije kako valja, ima curenje iz nosa, ima temperaturu, ne osjeća se najbolje, osjeća malaksalost, taj berač podhitno treba da se iz zasada isključi i ne treba da nastavi sa berbom. Jako bitan segment je i ambalaža. Obavezno savjetujemo lepo pranje ambalaže, gajbica, transportna sredstva, znači te neke prikolice sa kojima se preterava i voće i povrće od zasada, od parcele, od njive do pijace, do kuće, do skladišta, do hladnjače. Mora da bude obavezno čisto, oprano, deterđentom i vodom je dovoljno. Ono što također savjetujemo, pranje ruku. Pre 2 godine Poljoprivredna savjetodavna stručna služba je sprovela modul higijene berbe. Prilikom berbe maline, ali sada smo to proširili apsolutno na celokupni segment i voćarstva i povrtarstva, obzirom da je berba u toku. Trenutno se beru kupina i borovnica, sa ostalim voćnim vrstama uglavnom se završilo što se sitnog jagodičastog voća tiče, znači jagoda i malina, sem polke i polane, koja je još uvek u toku. Crna ribizla se također bere. Sa trešnjom i višnjom se završilo. Berba šljive je također u toku, zavisno od sortimenta. Kasnije sorte će tek doći. Jabuke, kruške će doći.
Najveću odgovornost imaju proizvođači koji angažuju berače, istakla je Kostić Đorđević. Neophodno je da stvore uslove za nesmetanu berbu. Na terenu je bilo sporadičnih slučajeva gde su primećeni nehigijenski uslovi. Do kraja avgusta trebalo bi završiti zelenu rezidbu, dodala je Mimica Kostić Đorđević. Korisnici prava na dečji dodatak, čija deca polaze u prvi razred osnovne škole, treba da se jave u svečanu salu Gradske uprave Pirot, gde je privremeno izmešten uslužni centar na šaltere službe dečje zaštite radi ostvarivanja prava na jednokratnu novčanu pomoć, obaveštavaju iz Gradske uprave Pirot. Ovo pravo ostvaruje se od 1. avgusta do 30. septembra. Uz popunjen obrazac zahteva prilaže se očitana lična karta podnosioca zahteva, fotokopija kartice tekućeg računa i potvrda iz škole o upisanom prvom razredu, kaže se u saopštenju. A povodom 50 godina borbe za reke i prirodu u Temskoj će biti otvoren dokumentaciono-informativni centar i muzej odbrane reka Stare planine. Muzej je u galeriji mesne zajednice Temska. U stvaranju ovog muzeja učestvovali su Udruženje Temska, Mesna zajednica Temska, Naučno-istraživačko društvo studenata biologije i ekologije Josif Pančić, Društvo mladih istraživača Branislav Bukurov, Savez mesnih zajednica Stare planine i Licej. Projekat su podržali Britanska ambasada u Beogradu, British Council, Fondacija Trag, Free River Fond i WWF. Projekat su podržali i dokumentarna produkcija Kvadrat i Fakultet dramskih umetnosti. Stalna postavka muzeja biće predstavljena u ponedeljak, kada će biti prikazani dokumentarni film Reke žedne slobode. Biće predstavljena nagrada za životno delo Plava povelja Stare planine, ali i zlatna plaketa za doprinos u oblasti zaštite prirode, navode organizatori. Jedna sportska vest, narednu trening utakmicu Pirotski radnički igra sutra na domaćem terenu dočekuje Dubočicu iz Leskovca. Susret počinje u 17 sati i 30 minuta. Igraće se bez prisustva publike. Tretman komaraca na području grada Pirota biće u ponedeljak 3. avgusta, obaveštavaju iz preduzeća Sanitemem iz Niša. Suzbijanje larvi komaraca je duž rečnih tokova koji predstavljaju njihova staništa. Tretman će biti obavljen ekološkim preparatom, neškodljivim za vodenu floru i druge organizme i ne iziskuje posebne mere predostrožnosti. Kompanija Lidl Srbija je za najmlađe pripremila još jednu kolekciju stikis figurica u obliku voća i povrća. Figurice su već dostupne u Lidl prodavnicama. U kolekciji ih je 24. Potrošači prilikom svake kupovine u vrednosti od 1200 dinara dobijaju jednu figuricu, odnosno dve za kupovinu od 2400 dinara itd. Cilj ove akcije je stvaranje dobrih prehrambenih navika kod dece, saopštavaju iz kompanije Lidl Srbija. To bi bilo sve u ovom izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Ponovo smo sa vama od ponedeljka svakog radnog dana od 18 sati i 30 minuta. Prijatno večer.